E sad, ide glavna stvar. Znači, ona dva kika, znači kik 52 i kik sub kik, to su ova dva, oni idu na grupu koja se zove kik, je li tako? Evo je ta grupa i šta je tu rađe? Tu je za početak podignuto onih 80 Hz, to mi se svidjelo sa ovog kika kako će da zvuči. I naravno na 3 i na 4 ovim bendovima je smanjene su ove neke, ovaj kick generalno ima neku kliktavu tačku koja se meni nije svidjela i to su te neke frekvence, sad ćemo čujemo. Ne sviđa mi se ta čik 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 čik. Eto, to je u principu urađeno. Ovde šta je još urađeno? Urađen je high pass na 47 Hz. Zašto? Zato što je ovaj sub kick imao neke frekvencije dole ispod toga. Možemo čuti kako zvuči. Znači, od ovako nekog, da kažem, lohavog zvuka. Ludilo. I malo. Naravno, kompresor sam stavio, sada ne pričam o kompresorima nadaleko i naširoko. Stavio sam equalizer pre kompresora jer sam hteo na taj način da kompresujem zapravo neke stvari, da istaknem neke stvari kompresijom, znači visoke neke i niske. Samo što ovdje je bilo potrebno samo za visokim nekim, pošto sam skinuo ovu tačku, ove tačkice, trebalo ipak dodati neku lepšu tačku. I to sam i kompresovao, ovaj takav zvuk. Tu je u principu ultra spora tech i ultra brz release. Eto, 2:1, nije neka specijalna kompresija, čisto malo da ga lizne, mi će ovaj bubanj cviro razvalio. Razvalio bukvalno. I to je to što se kika tiče. Kik je poslat ovde na dakuje bas gitaru. To ćete vidjeti posle, na basu, kada dođemo do basa. Snare. Kaka divota snera, a nema onih ščenera onoliko. Sve će neko reći kako nema, čuju se, pa čuju se, ali ne čuju se toliko koliko će da smeta. Dodali smo opet ono nemuzikalnu onu frekvenciju od 200 Hz, ali od 194, da dodamo dubine na toj kick. Malo smo ga otvorili, ovdje dobijemo neke prave visoke na kick. Kick, rekao sam kick, u stvari snare. High pass. Malo sam uspustio ovdje posle te frekvencije nekog, neke zvonjave, nekog ringa. I naravno high pass, low pass ovo sam opet 15-16 kHz, jer se gore događalo neka čuda. Malo lepši dobožčić. On je drum reverb poslat, dobro, kompresor, onaj koji ja obožavam za doboš, ovaj kompresor, prosto jednostavno najviše obožavam od svih kompresora na svetskom nivou kompresorstva. 10 milisekundi attack, 0,1 sekunda release, to je to, 2:1, do 5-6 decibela redukcija. To je to. Drum reverb je u stvari vintage reverb, valhalla, valhalla. Šta tu ima? Tu ima gated snare, reverb, eto vidite, veličina decay je 50, 0,5 sekunde. Tu meni ide taj decay, ova brza je pesma, onda je zato tako spori, inače može da ide i do 1 sekunde u neki malo spori. Ako nam ne trebaju oni neki dugački hall reverbi, oni za neke balade i tako te neke stvari. Ovdje imamo tomove. Tomovima dodali smo ih malo na muđenje, ovdje na 55 Hz. Malo smo spustili zbog toga ovih nekih stotku. I da bi naravno tu malo i bas isplivao i tako dalje i tako dalje. I imamo opet malo tačkice. A ovdje smo dodali neke visoke samofrekvencije i kompresovali smo opet sličan fazom kao i doboš, znači spora tek, brz release, punchy. To je ono, propuštamo tranzijan da prođe, da ne bude kompresovan, spljoštimo ga posle. Spljoštimo ga mnogo, on je 2,5.
2,5 ratio. Tako. Eto, i on je poslat isto u drum reverb. Da uđe u zapisnik. Overheadi. E, overheadi, braćo moja. Pa, overheadi, spušteno tu nekde oko kilohertz neka ružnoća. Zapravo, šta sam hteo da postignem, da mi overheadu bude neki taj srednji, visoki od celog bubnja i činele, naravno. Znači, ne želim tu nogu i tako te stvari. Debele noge volim iz kanala mikrofona, ali iz kanala overheada ne volim debele noge. Znači, ja smanjio tu neku ružnu ono, nadadobošu, neku ružnu frekvenciju, neku njonjaricu, a dodao je gore ovde oko 2 kHz, malo zbog tih nekih prirodnih visokih i malo činela da budu prirodnije. E, a ovo je zapravo plugin koji je razvalio ove činele. Znači opet skinuo sam nekih 3 kHz i skinulo je tu nešto malo 6,5, tu neku ružnoću, nekih šištanja neka. I naravno na 300 Hz je ovaj široki jedan, da skinuo telo celog bubnja i svega, da bi ostao gore taj top end, high end, ba celog bubla. I oni idu u drumware, da i to uđu u zapisnik. I imamo room mikrofon. On doprinosi na svoj način. On je tu samo za low frekvencije. E da, interesantno, njemu je obrnuta faza. Znači, ovoj grupi rooma je obrnuta faza, zato što je bolje zvučalo sa kickom. Imamo kick and room kanal, to je u stvari room gde ide ovaj room i kick zajedno. I onda tu, ako postoje neke još dodatne stvari koje mogu da utegnu taj room i kick zajedno, pošto mi je zapravo room više tu zbog kicka nego zbog celog bubnja, ali i ceo bubanj onda oteže malo tako. I imamo bass drums, to je cijela grupa, ništa nije, nema, samo ona je samo tu za neku kontrolu. Kad kaže Mičko, ako pita Mičko, pojače bubanj, ja samo. Nema problema. Vraćamo, izvinjavam se. E, bas gitara. Smanji bas gitaru. Imamo jedan, prvo high pass, jer imao sam previše nekog low enda u spektoriću. Onda bi mi pokvario kick i gužba bi se stvorila, nešto bi mix bi predebeo. Predebeo mix, odvrtno. E. Ovaj drugi je u stvari slično nešto uradio, samo malo drugačije. To je ono više, ne mogu ni da vam kažem šta sam tu radio. To sam čačkao dok mi nije zazvučalo, jednostavno. I treći je side chain na frekvenciji tu nekde oko 50 Hz gde je bilo telo bas bubnja. Šta se s njim događa, što ste vidite. Dok ne uključimo kick, ništa se ne događa. Kad uključimo kick... Kik ga kompresuje, jednostavno. I o tome ću pričati o sidechainu u nekom posebnom klipu, ne mogu sad da baš ovaj klip da traje 256 godina, znači 300 godina. Bas. Znači smanji bas gitaru i sad kad vratiš ove stvari... Tako zvuči bas u prilike. Gitare. Evo su gitare, znači nećemo pustiti ništa iznad 5 kHz zato što imamo neke zviždanja, zuljanja, pištanja i ostalo. I nećemo ništa ispod 70 jer tu je bas i generalno nema potrebe da ništa zvuči ispod. Ne ovo neke ču, to smo snimali na posljednim kanalima, to u ovoj pesmi nema. Onako, namrgođenija jedna gitara i nema ono gore šištanja, zujanja i ostalog. To je to. Ovde sam digao malo ipak neke midove i ovde gore visoke i zato što kada skinete ovu frekvenciju onda morate da kompenzujete malo, da dodate nekih visokih frekvencija. Na ovaj način sam se otarasio ovde ovog pištanja, zujanja, zviždanja i ostalog. Što je zapravo nešto što se nama ne sviđa u zvuku električne gitare. I, naravno, tu su neke visoke frekvencije, jako visoke, evo vidite, šta sam dodao. Dodao sam malo nekog low-a i nekog high-a, neki smiley u principu,
najvažniji je ovaj smiley. Htio sam malo da budu onako svetlije gitare u ovoj pesmi. Može li da se smanje te frekvencije? Ova dva pota mogu da se smanje, znači ovaj je dodan na 15 kHz. U principu mogu da se smanje, ne moraju, ja sam odlučio da se ne smanje i to je moje fazon, razumete? Lead guitars, evo, to je vožnja jedna lead gitare, okej. Okay. Zapravo lead gitare, šta je ovde rađeno, sve nešto pipnuto, micnuto, picnuto, ništa specijalno mnogo. Da, to je u stvari, sam određene frekvencije na nekim mestima katovo i boostovao i tako dalje. To se može videti, ovo je automatizacija. Vokal. Au, vokal matori, šta si odradio? Znači, prvo imamo high pass filter, pa onda imamo Pro MB, to je multiband kompresor koji kompresuje zasebne ove ovde frekvencijske opsege. E. Pa onda imamo ovaj CLA 76, imamo na vokalu, znači ultra brz release i srednje brz attack, to je ono što koristim i ovde na ovom Universal Audio. Virtual Mix Rack, dodati malo neki pravi visoki, dodate malo gore otvoreno s ovim belim, on lepo dodate neke visoke frekvencije, u principu nije ništa specijalno ono rađeno. Sve pomalo. I DSR, naravno tu na 7 kHz, tu je malo bilo neko S koje mi se nije dopadalo, pa sam morao malo da ga sredim. Vokal je poslat, ima ovaj reverb jedan, znači to je neki HAL iz onog M7 Bricasti kompleta. Impulsni odziv, ima Valhalla, ova jedna, koji je kratki neki vokal spreader, kao, i ima neki delayčić. Ja mislim da se ona automatizuje i tako dalje. To su te neke stvarčice. Down on your knees, face of your man, baby scream my name once again, I ain't got the time for the sugar talk, the face of your man, face of your, face of. To je stvari delay koji generalno je jako brz i napravljen je da ima tu jednu kratku, brzu glasnu brzu poravljanje. To je vokal i vokal bridge je onaj sa onim overdrive-om, evo ga overdrive, onaj magični overdrive koji obožavam, jeziv i magičnu istoriju. I naravno on je isto katovan, ne želimo ništa ovde gore iznad toga jer to zvuči baš stvarno odvratno. Ono, cepa se zvučnik, tako reći. Backing vokali, ništa, samo reverb na njima. Imamo drum reverb. To je ova Valhalla koju sam već pokazivao. Imamo ovaj reverb delay koji sam već pričao o njemu. Ova jedna hala, da ne kažem hall, Saint Sylvian ili ti Sylvain. Ja ga zovem Saint Sylvian, je mi je lakše. To je to, izvinjam se, imamo ovaj vintage, 4 sekunde, vintage verb, interesantan reverb, imamo ovaj reverb, neki to je vocal spread koji smo koristili malo na vokalu, malo na gitarama, i imamo na kraju još jedan taj delayčić koji je, to je na ultra brzi, a onaj gore delay ja mislim da je neki spori, da, on je četvrtinski. Ok, sad na primjer šta tu treba da se kaže, evo imamo na kraju i na kraju na master šini, imamo ovaj Slate tape machine, to nekako zalepi ceo miks, da mu neku simulaciju te neke trake od koje beže ove ljudi što se bave trakama, mi što se ne bavimo trakama, mi jurimo ka njima, i doda nekog basa finog, nekako lepo ulepi ono što bi rekao moj drugar Peđa, kada ga skineš kao da su spale gaće. Evo.
kao dobijete taj, da kažem, pod lupom taj bas opseg, odnosno taj proširi se taj bas opseg u celom miksu, tako da baš lepo, jedna spravica koja radi fino. Kojem je potrebno tako nešto. I imamo naravno ovaj multi, ovaj kako se zove SL bas kompresor, moj omiljeni kompresor za master. On je ovdje u nekom fazonu, više kao neki lepak. Malo onako zalepi ceo snimak, znači nije ga da bude, naravno malo on ima i izlaz mu je glasniji, malo nema veze, nisu baš dobro upareni ulaz i izlaz, ali nije ni važno. On je tu napravljen na 1 milisekunda, automatski release. I na kraju imamo ovaj limiter, kako se zove, fab filter, koji limituje do minus 0.20. Bio je ovdje još jedan limiter koji je dodavao 2 ili 3 decibela još glasnoće u ovaj snimak. Njega sam skinuo zato što da bi ovaj video uopšte imao ikakvu vrednost, hoće procesor da rikne. E sad, imamo tu malo i neke automatizacije. Šta je automatizacija? Evo recimo, prva automatizacija na onom efektu u strofi gde se pali u strofi studio chorus, pred refrenu se gasi u refrenu pa se onda opet pali u strofi i tako dalje. Pa se opet gasi u refrenu. Znači, to je ta automatizacija, na primjer. Šta je još? Snare. Snare je u ovom jednom delu. Da, tu je Mića, ja mislim, krenuo da vošti taj snare, kao da nije njegov. I onda se mora malo da ga smanjim, da ga obuzdam tu. Ovdje, recimo, overhead u ovom delu. Iz nekog razloga su pale bile činele i onda sam morao da ih tu pojačam i ovdje isto se... Evo, kick and room, znači, na primjer, u kick i roomu, na ovom delu, ja mislim da je to deo s duplom pedalom. Da ne bi ceo taj deo zvučao previše nabasirano, previše da ima nekog, ono, da ne bi ugušio ceo miks, taj... E, tu sam smanjio malo bas. To je onako samo malo, što se kaže. A mislim da sam tu smanjivo i kikove. Nisam ove, dobro. Kick and drum, znači basove na kiku. Ok, drums, ok. Bas gitara, znači glasnoća bas gitare. Ona je vožena, naravno. E, sad se dogodilo nešto. Kakav je to muzički studio kada ne možete da snimite zvuk. Iz nekog razloga je stao i zvuk i slika. I sad imam tu neku neugodnu ulogu da... I sada vam nahsinkronizujem ono što sam već pričao u ovom videu. Ali u principu jasno je, vidite i sami da je automatizowana bas gitara. Jasno vam je da je došlo do automatizacije bas gitare, smanjivana je u refrenima, ali je zato recimo ovaj drugi bend ovog equalizera na 112 Hz bio podignut od pred refrena i refrena, tako da u principu bas gitara, glasnoće bas gitare nije opala, tako da sam to kompenzovao na taj neki način, pojačavajući, smanjujući volume, ali pojačavajući, da kažem, to neko telo bas gitare. E sad, kao što možete vidjeti, ovdje ovo su, kako se zove, već automatizacije gitara električnih, i ne samo da je došlo do volumenske ove automatizacije, odnosno glasnoće reglera, nego sam automatizovao čak i ove neke frekvencijske opsege, da bih postigao neku uzbudljiviju, da bih napravio neku dramu u pesmi. Ovi klinci vole, evo ovdje ima isto, i ovi novi klinci vole kažu drama. A ovdje sam recimo automatizovao ovaj efekat fab filter, znači high pass je podignuti na samom ovom početku da bi gitara zvučala tanje u samom početku, a onda kad udari da pukne celom i snagom i što bi rekli širinuje mi doj. E, lead gitara, tu je voženo zezanje, vidite ovdje šta sve ima to ludilo. Ovo su sad već neke frekvencije. Opa! Opa! Da,
ta neka nota izazvala tu neku odvrtnu frekvenciju koju sam smanjio malo na taj squeal, pig squeal, nije pig squeal, nego scream. Vokali su automatizovani, naravno, prvi deo, refreni, strofe, sve po pravilu, na kraju u posljednjem refrenu da bude najglasniji taj posljednji refren. I naravno, automatizovani su ovi neki efekti, zato da bi svaki deo imao neke drugačije efekte. To je, na primjer, pojačaniji ovaj reverb na četvrtom sendu u refrenu. Drugačiji reverbi u strofi, drugačiji u refrenu. Ja, evo, vratio sam se, super. Drugačiji njihovi odnosi, vocal bridge, naravno, već smo pričali o tome, vocal bridge ima neke svoje efekte, i ima taj overdrive, backing vokali, to je to. U principu, eto, to je taj mix, ukratko koliko god je moglo da bude, nadam se će vam biti od koristi. Lajkujte ovaj video, pretplatite se na kanal, obavezno pritisnite malo zvonce, da biste odmah bili obavešteni o najnovijem videu. I javite mi kako vam se sviđa ovaj video, šta biste volili još, postavite neko pitanje, verovatno ja sam morao da preletim ove neke stvari, jer nisam mogu sve da objasnim na način kako to dolikuje, što se kaže, kako to obično radim kada neko je ovde, kad radimo neki čas, kada pričamo o produkciji. Nadam se da neće mnogo smetati to što je bilo ovog krckanja, puckanja, procesor je stvarno na granici se ugasi. To je u principu za sada to. Vi pišite šta biste želeli od sadržaja dalje. Možda onog lika što se ovde pojavio, poslušajte možda njegov savjet. Vidjet ćemo da ubacimo neke linkove dole za Patreon ili za neki broj računa ili tako nešto koje je spreman da donira, da bi ovi videi mogli lakše da se prave. Eto, nadam se da će vam ovaj video biti od koristi i vidimo se u nekom sledećem videu. Pozdrav!